Ajde, prvo dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Rakov Boris. Ja sam dolazio u vaš sokak i ljudi koji tamo žive, koji traže da se taj sokak asfaltira, rekli su, nemojte se uznemiravati, smirite se, rekli su da vi ne dozvoljavate taj prostor i vi faktički zaustavljate da se asfaltira ta uličica. Da li je to tačno? Tačno. A zašto? Opština treba da dođe da izvrši... Spustite to. Opština treba da dođe da izvrši eksproprijaciju zemljišta, da mi plati po dogovoranoj ceni i asfalt komotno možda proji. Eto, to su moje reči. A zbog čega im ne dozvoljavate? Vi imate neki problem? Opština treba da dođe i da to izvrši eksproprijaciju, jer zemljište je privatna svojina. Zemljište to napred je vaše? Da. Koliko je to? E, negde oko 30-40 kvadrata, koliko je. Znači, a zbog čega, zašto se vi niste odrekli kao on? Nisam, zato što sam ja to debelo platio. Debelo sam platio i kako da se sad odrećem bez pare. I vama bi odgovaralo da se asfaltira to? Ne, meni ne odgovara. Ne odgovara ili vam ne treba? Ne treba mi, meni to nije potrebno. Zato opština neka dođe, nek vrši eksproprijaciju, nek izuzme zemljište, dogovorimo se za cenu koliko će mi plate i ja njima odstupim, pređu u njihovo vlasništvo ili neka ga kupe. Ovi građani? Da, neka ga kupe, ja mogu i da im ga prodam. Vi imate izlaz i na... Ja imam izlaz, jer su mi zabranili taj izlaz na koji imam. Jer ja imam adresu Srpske kladara 213E. Da. Tako stoji. Da. I a tako vi imate izlaz i prema... A imam izlaz, jer su mi oduzeli zemljište gde je Kirin i Metodij. Tu su mi izuzeli zemljište. Pa je prošla ulica. Ali je to sve mirno prošlo. Dobro. Vi bi prihvatili da se to... Da, da. Ili da im prodam... Ili opština da mi izvrši eksproprijaciju. Dobro. Ja vam se zahvaljujem što ste došli. Objavit ću ovo da tražimo rešenje. Ne mora. Ne mora da objavljate nigde. Meni se ne žuri. Dobro, ali vi ste... Da, razumijem vas. Ali vi ste hteli... Došli ste ovde da mi kažete. Da, da. Da pitam što su... Televizija, recimo, kojim slučajem. Oni su se pojavili. Sad imate pravo i vi da se pojavite. Da, ja sam... Čuo sam, pa zato sam došao. Da. Mnogo vam hvala.